Evo, vidjet ćemo kako to izgleda. Sanja, izvoli. Sanja izgleda spremna za vežbe, ali nas još uvek ne čuje. Evo, spremna Sanja. Čujem Dragana, nego se dogovaram. Ovo su vežbe za cirkulaciju, pa ja baš nešto ne mogu da pokapiram. Je li vama teško, gospodine, ovo? Nije, nije. Pa jeste savladali? Jesmo, kako nismo. Jeste. Smijem li da vas pitam koliko vam je godina, pošto mene sramota, ja ne vežbam redovno kao vi. Pa. Da vam muškarca možete da pitate. 85. 85. I vežbate ovako. Zašto da ne? Svaka vam čast. Pesma i vežba nas je održala, njoj zi hvala. Pa hoćemo da zapevamo. Nećemo, prvo ćemo da vežbamo, pa posle. Pesma i vežba. Pesma i vežba. Tako je. Dobro, i ništa vas ne mrzi. U starosti nas održala. Ali vas ne mrzi ujutru kad ustanete da kažete, sad idem na gimnastiku. A pravi ste gospodin. Ko vežbate, moram da vam kažem. Pa zašto? Pa da, ima ovde dama. Pa ja sam rođen na Zelengorju, treba mi uvijek sad. Vi ste navikli na hladnoću, dobro. Instruktora, pitamo zašto je ova vežba, evo da nam pokaže. Ova vežba je dobra za cirkulaciju krvi, za cirkulaciju energije i deluje pozitivno na funkcije srca. Znači ja pre nego što krenem jutarnji ovako da vežbam, da mi procirkuliše krv. I uveče pred spavanje. I uveče pred spavanje, jel da? A kažite mi, jel primetite umor kod njih možda, pa stanete malo ili korigujete? Pa naravno, posle svake vežbe malo se opustimo, protresemo telo pa nastavimo dalje. Dobro, ajmo još neku, zašto, šta još imamo? Sljedeća vežba je za vitalnost. I za vitalnost, ajmo. Znači ovako pozicija, kao da držimo loptu, malo savijemo kolena, uz udisaj, uz ruku, gore, levo, izdisaj, vratimo. Dobre su vežbe. Desno. Ovo su i za srednje, i za mlađe godine, i za starije godine, jel da? Stavimo prste, udisaj, stavimo na bubrige. Malo nazad, istignemo telo. Ako remetim da pitam i gospođu, kako vam prije, gospođa, dođete? Jel dobro? Koliko dugo vežbate? Imam dugo, pune godine, 86. A kažite mi šta bi preporučili mu? Mlada koja se maze baš da vežbaju. Da vežbaju, da. Se trude. Šta mi drugo? E pa dobro, dobri ste, super ste. Hvala vam puno da mi nastavimo sa vežbanjima, jer bojim se da ih ja remetim sa pričom. Moram, Dragana i ja, da se usredsredim ili će mi izbaciti sa vežbi. Studio. Sanja, evo, bila je takva slika i u studiju. Cela ekipa je ispratila vaše vežbe. Odlično, uživajte. Oko 40.000 ruskih izbjeglica posle oktobarske revolucije utočište je pronašlo u našoj zemlji, a među njima bili su i vojnici, i naučnici, lekari, arhitekte, koje su izmenile izgled tadašnje prestonice. Zahvaljujući pozorišnim, operskim i baletskim umetnicima koji su se priključili Narodnom pozorištu, Beograd između dva rata mogao da se poredi sa evropskim metropolama.